Добър ден! Друз давате разсмотрим теку ситуации в економике Сербии, економические новости, движени котировок и основне тренд, которе наблюдат на финансовом рынке и в економике Сербии. Как можем видеть из текуих економических показателя минус економика Сербии устойчиво растет и интересно для инвесторов минус показвает високи рост в более 3 при аде ключево ставке Централного банка Сербии на уровне 5,75. Однако, текује политические сопти могут оказат негативно влияние на рост економики Сербии и в обозримом будуем предстои то аутит. Ако преđemo na berzu i pogledamo ključni indeks Srbije Belex 15 se približili tržišnoj prekretnici minus pojavljuje se crvena sveća koja pada, što ukazuje da je velika verovatnoća da će doći do preokreta i korektivnog povratka tržišta na niže. Drveće ne raste do neba, a po pravilu su svi događaji koji se dešavaju, ekonomski, društveni, politički, međusobno povezani. Dalje, prelazeći na mesečni vremenski okvir, možemo vidjeti da se zapravo formirala figura preokreta koja će grafikom glavnog srpskog berzanskog indeksa spustiti na nivo od 970. Ako se ovaj nivo zadrži, onda će nakon trgovanja doći do akumulacije i odskoka naviše. Međutim, verovatnoća takvog događaja je mala i, najverovatnije, ova vrednost će dovesti do daljeg pada indeksa. To je zbog činjenice da je došlo do veoma značajnog rasta tržišta tokom protekle godine. Jedna od najtrgovanijih akcija na srpskoj berzi bila je NIS. Nažalost, zbog američkih sankcija, trgovina akcijama je zaustavljena sredinom januara. Stoga ga nećemo razmatrati. Možda će, nakon što se reši pitanje otkupa akcija od ruske kompanije, akcija nastaviti da se trguje na Beogradskoj berzi. Pogledajmo sada kretanje srpskog dinar-evro para. Grafikon je jedna sveća, 1/4. Već nekoliko godina postoji konsultativni pokret u rasponu od 112 do 119 dinara za 1 evro. Ako pređemo na mesečni vremenski okvir, vidjet ćemo pokušaj da se odbijemo od donje granice i da evro raste prema dinaru. Ako pređemo na nedeljni vremenski okvir, možemo vidjeti da se kretanje konsolidacije nastavlja. Dinar se za sada zadržava u rasponu od 112 do 116 dinara za evro. Tekuća nedelja ne donosi nikakva očekivanja u vezi sa puštanjem euro-dijanara za ovaj raspon. Dalje, pogledajmo kretanje para euro-dolar. Ovo je ključni valutni par koji odražava kretanje celokupnog globalnog kapitala. Uzmimo odmah nedeljni vremenski okvir. Kao što vidimo u vezi sa Trumpovim preuzimanjem funkcije predsjednika, došlo je do jačanja dolara u odnosu na evro, ali je sada to kretanje iscrpljeno i od vrednosti od 1,03 dolara za evro počinje proces slabljenja dolara u odnosu na evro. Cilj je kretanje od 1,07 dolara za evro. Tradicionalno, dolazak Republikanske stranke na vlast će oslabiti dolar u odnosu na sve glavne valute. U ovom trenutku vidimo da će evro ojačati u odnosu na dolar. Hajde da pogledamo nekoliko američkih akcija. Počnimo sa akcijama Tesle na nedeljnom vremenskom okviru i vidimo da je počelo silazno kretanje i sada će biti pokušaja da se učvrsti i konsoliduje u rasponu od 330-350 po akciji. I ako se ovaj raspon zadrži, onda ćemo vidjeti niz pozicija na Tesli, a cilj je skok od 450 dolara po akciji. Hajde da pogledamo sljedeće akcije Amazona. Lider američke maloprodaje, ovdje je situacija nešto drugačija od Tesle. Ovdje, sudeći po dnevnom vremenskom okviru, postoji pokušaj konsolidacije sa trenutnih nivoa u rasponu od 220-240. Akcija izgleda prilično stabilno, najverovatnije će biti u nekom rasponu i padaće posljednja.